Dobar dan, dragi gledalci, ćemo imati goste sa malom dečicom i pošto ja obožavam klince i već, za ovu priliku ću napraviti čokoladne palačinke. Veoma brzo se prave, ali su jako ukusne i mislim da će vam se svidjeti. Pogledajte moj snimak. Ovdje smo stavili jaja, brašno, mleko, so i malo ulja, vrlo malo ulja, dobro. I još nešto, treba da sipamo još vode i ja ću napraviti malo specifične palačinke, pošto palačinke volim na sve moguće načine, slane, slatke, kakve god. Dodaću čokoladu u prahu, bit će slatke palačinke ovaj put, čokoladu u prahu. I pošto ima soli, trebalo i šećera, malo ću više šećera staviti. Lepo miriše. Dodat ću još šećera tu, da bi bile slađe. Pošto su ovo bile neutralne palačinke, napravljene neutralne, gde ide so i šećer podjednako, a ovo će biti slatke palačinke, pošto pravim. Sipati vodu. Meso da se peče. Vidite kako je lepa brown. Laka tiganje, znači ne treba koristiti nož koji može da ih izgrebe. Znači, evo, još malo pa će biti gotova palačinka. Džem koji sam pravila sama od pomorandži. Ugrejaću ih i stavit ću palačinke da se malo u to. Pa vi ste došli, ajde, ko hoće palačinku, nek se popne gore da mu dam palačinkicu. Znači, vidim da ste došli palačinkicu. Ajde, ko će se popne? Meni. Treba mi cimeta i ovoga. Cimeta i toga? Ubre, pa to neka nova fora. A šta ćeš ti, mala? Ti ćeš tu čimkicu, jel da? Evo, ajde da ti dam. Ajde, Čiča Maja. Ti ćeš isto tako. Gdje si došla da mi mazneš činkicu? Hoćemo da ti umotamo tako, a? Ajde, evo, ajde. Nosi činkicu. Kome ćeš još da nosiš? Dunji, ajde, odeću ja Dunjici. Ajde, idi ti jedi. Sam ih ugrejala u džemu od pomorandže koji sam pravila. Sljedećom prilikom ću raditi i džem od pomorandže. Pokazat ću vam kako se to pravi. A sad ću da ih serviram. Ja mislim da su mi ostale bar dve. Dve, dobro. Znači, te dve ću da serviram. Ove naše čokoladne palačinke. Da umočimo u džem. Da ih ugrejemo malo. Ga. I misli da će pojesti. Ovi klinci su mi sve smazali, ali neka. Evo jedna. Ajmo i drugu. Pošto se nisu mnogo zagrejale, samo malo, preko njih ćemo staviti sladoled. Opac! Izletao je sladolečić. Sladoled. Od vanile. Nećemo da kombinujemo ništa posebno. Opa, topi se sladoled. Nema tu šta. Gledajte moje palačinkice. Za sve one koji me prate i kojima se sviđa to što ja radim, nek lajkuju, nek podele moje snimak i klipove. Volela bi da pozovem sve sponzore koji žele da promovišu, u stvari da im ja promovišem njihove proizvode. Imam izuzetne ideje, zanimljive, kreativne i mislim da bi se svakome svidelo. Za tu priliku vas pozdravljam i javite se, komentarišite.